ovo su još jedne vaše istinite priče. Priča koja sledi poslao nam je neko ko se zove Stefan Marijanović. Priča glasi: izvini zbog uznemiravanja u 3 ujutru. Imam paranormalnu aktivnost u kući. Živim sam. Ovo mi je prvi put da mi se dešava. Stalno lupa nešto u vrata i cima bravu. Ne zezam se, pomozi mi. Gledao sam napolju, nema žive duše. To se dešava od 12:30 do sada. Sada je 3:02. Možda će i dalje. Ovo su prve poruke koje su mi stigle od Stefana, na što sam mu ja odgovorio da snimi sve to što mu se dešava. Sledeće što je usledilo od Stefana je slika časovnika zakačenog na zidu, koju mi je poslao, i video snimak u kome se jasno vidi da se nešto čudno dešava. Pogledajte. Uhvatio sam još jedan put, znači bukvalno ležem, gledam televizor i kad vidim ovaj krst ovdje mi smere, znači tresu mi se ruke, ne znam šta je ovo. Ujebe mi ti sunce, pičku, šta se ovo dešava ovdje u ovoj kući, ja ne znam, molim te, pomozi mi, znači ne... Oh my god! Oh my god! Ček, sad ću dođi. Čovjek je bukvalno pao. Evo, bukvalno je pao. Znači, pao je krst. Samo tu da vidiš, nema ništa, znači krst normalno, znači sve. Nema nikakve žice, ništa. Onda bude fake, znači ne znam. Nikada ova kuća gde živim nije kađena, niti je pop ulazio u nju, nikad. I ja, prevara, ne bih se nikada zajebavao. Znači bio sam neispavan, to je trajalo do 6 ujutru. Deda mi je umro, ima 1 godinu dana i 5 meseci. Ovo je bila još jedna poruka od Stefana, a onda je usledio jedan video snimak. Pogledajte. Nenade, evo sad ću ti pokažem tog reakciju pa ti pošaljem slik. Evo znači izvini, skinuo sam zavesu, pravo sam pre neki dan. Čuješ? Vidiš, brava se pomera, sad ću ja da izađem napolje da vidiš da nema ništa. Bukvalno. Znači to je bilo to, ja sam pokazao, znači čao. Šta vi mislite? Da li je Stefan govorio istinu ili je ovo sve lažirano? Pišite mi u komentarima. Ja sam Nenad i do sledećeg videa srdačan pozdrav.